Drago mi je da, evo, posle toliko vremena da sam opet ovde, povodom ovog projekta koji se zove Balet i klavir. To je projekat Ministarstva kulture i informisanja, znači ceo projekat je podržan od strane ministarstva i zapravo moja neka ideja je bila da uvrstimo i Pirot u ovaj projekat, zato što sam volao da prosto gradovi koji imaju manje razvijen kulturni život i manje kulturnih dešavanja prosto i ovo doba epidemije budu na neki način da mogu da čuju i da dožive nešto što mogu i drugi ljudi u većim centrima. Dakle, počeo sam sa Sremskom Mitrovicom, bili su tu Čačak i Kraljevo, evo sad je Pirot i na kraju će biti Zaječar. To je tih pet gradova koji su obuhvaćeni ovim projektom, a ja sam pre toga nastupao i na zatvaranju Leskovačkog festivala Ledamus, to su Leskovački dani muzike, gde sam takođe izveo isti program. Na svim ovim koncertima je bilo puno, tako da je to znak da su se ljudi zaista uželili kulturnih dešavanja i meni je drago da vidim da ljudi zapravo zaista poštuju sve epidemiološke mere, da svi nose maske, da su prosto mirni, da tu prosto nema bojazan od prenosa bilo kakvog virusa, tako da mislim da kultura ne bi smela da bude blokirana nikako i da se nadam da se to zaista neće više dogoditi kao što smo imali u proteklih godinu i po dana da nije bilo kulturnih dešavanja. Kultura nam je svima preko potrebna da bi mogli da živimo i da bi mogli da se razvijemo kao biće. Mislim, to je sastavni deo života i žao mi je ako neko prosto nema potrebu da kultura bude deo života. Prosto meni je to, osim što je posao, meni je to i veliko zadovoljstvo i uvek se radujem da mogu da podelim ono što radim sa širim auditorijumom. Ovaj program je malo specifičan zato što se bavi baletskom muzikom generalno. U prvom delu koncerta publika će moći da čuje dve transkripcije baletske muzike, znači muzike koja je u originalu pisana za balet, ali je transkribovana za klavir. To su baleti Čajkovsko, Krc Korašćić i Žartica Igora Stravinskog. A u drugom delu će biti muzika koja je u originalu pisana za klavir, ali je transkribovana i za balet. To će biti dva dela Morisa Ravela, Kuprenov grob, to je jedna svita od šest stavova. I na kraju La Vals, kompozicija koja je inicijalno bila zamišljena da bude u stvari jedna baletska poema, međutim je neuspela kao balet, ali onda doživela svoje verzije i za klavir solo i kao kompozicija za dva klavira i orkestarska kompozicija. Tako da je prosto ovo neki program koji sam želeo da približim publici, zato što se jako retko zapravo čuje, a možda i kuriozitet to što ove godine se obeležava 50 godina od smrti Igora Stravinskog, jednog od najvećih kompozitora 20. veka. I to što ova transkripcija koja je užasno komplikovana za klavir nije izvođena do sad po gradovima Srbije, tako da mislim da je ovo jedinstvena prilika da publika može da čuje i ove kompozicije.